Čast mi je zadovoljstvo što sam pozvan da prisustvujem ovom velikom danu. Danu kada obeležavamo 120. godišnjicu od otvaranja prve stalne postavke našeg etnografskog muzeja. 20. septembra 1904. godine, dakle dan uoči dana kada je na svoju glavu stavio kraljevsku krunu, pre tačno 120 godina, Petar I. Karađorđević, šef naše tadašnje države, otvorio je stalnu postavku etnografskog muzeja. Sa jedne strane, dokaz značaja koji je tadašnja država, naša mlada, nedavno vaskrsla, obnovljena, pridavala ovoj ustanovi kulture. Ali ne samo ustanovi kulture, nego i značaj koji je pridavala onome bez koga ništa ne bi postojalo i ničega ne bi bilo, a to je narodu srpskom. Narodu srpskom kao onome koji je svojim naporima, svojom krvlju, svojom nesalomivom i čvrstom voljom posle viševekovnog ropstva, posle desetina i stotina buna i ustanaka, uspeo da se otrgne iz jarma Otomanskog carstva i da na starim srednjovekovnim tradicijama svoje državnosti počne da obnavlja i gradi svoju novovekovnu državu. Takav jedan narod nije samo iznedrio državu. Mnogo toga vezano za naš narod je apsolutno paradoksalno. Kako je moguće da, što bi Ivo Andrić zapisao nakon oslobođenja i ujedinjenja, da narod koji se dugo kretao između klanja i oranja je uopšte imao vremena za bilo šta drugo? Kako je moguće da je imao vremena da stvara? Šta da stvara? Pa većinom ono što čuva, što neguje, što proučava ovaj muzej, etnografski muzej. Dolazak u ovaj muzej je kao kretanje uzvodno. Dolazeći ovde kao da se vraćamo svome izvorištu. Vraćamo se tim našim nepismenim gorštacima koji su svest o nacionalnoj pripadnosti, identitetu, svest o onome što i danas nazivamo kulturom, u vremenu ropstva i nepismenosti umeli da čuvaju na način koji bi našu današnju generaciju mogao da postidi. Ali dolazeći u etnografski muzej, mi u stvari pokušavamo da uspostavimo jedan obrazac, a to je obrazac po kojem je tradicija opet u modi. Mi smo danas ovde da promovišemo modernu tradiciju. Na onaj način kao što to čini suvereni deo Evrope koji još uvek nije odumro, koga ima i među našim susedima i među našim prijateljima kojima se radujemo i koji nas hrabre na tom putu očuvanja nacionalnih vrednosti, očuvanja tradicije, očuvanja naše kulturne baštine. Jačajući ovakve ustanove kulture, mi u stvari pokazujemo da ne možemo ni od koga da zahtevamo da poštuje i ceni naš kulturni i moralni kapital, ukoliko to ne činimo sami, mi prema njemu. Iz tog razloga, uz podršku predsednika Republike, uz podršku predsednika Vlade i Ministarstva kulture, Etnografski muzej može da računa na ozbiljno partnerstvo u danima koji dolaze. A njegov cilj je da upravo naše bogato etnografsko nasleđe prikažemo i Srbiji i čitavom svetu, onda kada nam svet bude došao u gost, a to će biti za nepune 3 godine. Ostalo je do tada još mnogo posla, baš kao što je to direktor Krstić rekao, a mi smo voljni da prionemo na njega i da mu se ozbiljno posvetimo. Ima mnogo stvari, kao što rekao, koje su paradoksalne. Pa je tako paradoksalno kako nismo do sad uspeli da na svega 300 metara od Narodnog muzeja koji nam je prošle godine posetilo
preko 170.000 ljudi, oko 140.000 nije došlo i u etnografski muzej, ali to je naš zadatak i to treba da učinimo. Ali sam duboko uveren da prvo treba u muzeju i u sve muzeje da privučemo našu publiku. I da je veliki zadatak pred Ministarstvom kulture taj da našim ljudima pokažemo šta naši muzeji, šta naši arhivi, šta naše biblioteke čuvaju, neguju i baštine. I to je možda najveći zadatak Ministarstva kulture i svih naših ustanova kulture koji stoji pred svima nama. Da dovedemo naše ljude u muzeje, a onda kada njih budemo doveli, dovešćemo i strance. Jer ćemo u našim ljudima imati najbolje eksterne kustose naših ustanova kulture. Nekako je neodoljivo privlačno da se ne pomene još jednom, još jedared ličnost, veoma značajna i za noviju srpsku istoriju, a Boga mi i za kulturu. Pomenuli smo da je, dakle, kralj Petar I. Karađorđević otvorio ovaj muzej dan pred svoje krunisanje. A u godini kada je njegov otac uspostavio Narodni muzej, pre 180 godina upravo se i Petar I. rodio. Tako da je i priča o srpskim muzejima nekom čudnom igrom volje gospodnje vezana upravo za tog našeg velikog vladavaca. U godini, dakle, kada je rođen on, rođen je Narodni muzej, u godini kada je stupio ne na presto, nego kada je miropomazan u Žiči i kada je krunisan ovde u Beogradu, otvoren je etnografski muzej. Toliko o onome što je već rečeno da je reč o muzeju državotvornom. Zašto? Zato što je posvećen narodu, narodu koji je državotvoran, dovoljno bio jak i smeo da je, pored svih suseda koji su vapili za stranim dokonim prinčevima, ovaj narod iznedrio tri dinastije, narodne dinastije. I to jeste naše nasleđe. A ono što je moja poruka svima zaposlenima u Etnografskom muzeju, na prvom mestu jeste poruka zahvalnosti, jer ovo je posao koji se ne radi zbog zarade, ovo je posao koji se radi zato što se voli, ovo je posao koji se radi zato što ste rodoljubi, patriote, zato što imate poseban odnos prema onome što je nasleđe našeg srpskog naroda, nasleđe kojim se dičimo i nešto što će u globalnom svetu imati najveću šansu i biti najčvršći oslonac onima koji se budu trudili i koji budu delali da zaštite naš nacionalni i kulturni identitet. Od srca vam hvala na poslu koji radite, od srca vam čestitam na ovoj postavci, jedva čekam da prođemo kroz nju i svakome od vas savjetujem, pokušajte, pa makar to bilo i jednom u mesec dana, da dovedete barem petoro novih ljudi u naše muzeje koji nikada nisu bili u njima i ja sam uveren da je za godinu dana uspeh zagarantovan. Živi, zdravi bili, na mnoga je ljeta, živjela Srbija.